Dobar dan svim odgivačima. Danas je 7. april. Na stolu pred nama, na manje od pola metra od mene, danas imamo dve ptice. Na preslušavanju. Ova dola je mladi mužik iz 2021. godine. Obeležavajuća alka je plavo-bela. Izuzetno sitna ptica, crna, tamna, sa plitkom maskom. Da vam kažem iskreno, nisam je ni iznosio, mislio sam da je ženka. Međutim, kad je dobio svoju šansu na stolu, ispostavio se da je mužak i to kvalitetan. Gornja ptica je jedan novitet. To je ptica iz 2019. godine. Kupio sam je pre 10 dana. Pa ćemo da vidimo šta je kako. Evo ga, ovaj mali već kreće. Inače da naglasim, ova gornja ptica je čuvana u volijeri, bukvalno kad se izlegla pa do pre jedno 10-15 dana. Ali sam već imao prilike da je stavim na stoji da peva, tako da se nadam da će ovog puta da se javi. Prvu turu mladih koje sam preslušao na stolu, čiji ste snimke imali prilike da vidite, već sam pustio dole u naparenje. U stvari nisam, jer nisam stavio gnezda. Evo ga ovaj mali kreće. U stvari, iako nijednih još parova nisam stavio, samo sam stavio parovice, ovo što možete da vidite ovde. Nisam stavio gnezda, nisam ništa, znači jako je 7. april, vidim ljudi već iz vode i mlade, već imaju jaja, još nisam krenuo perenje, zašto? Pa evo vidite ovde s leve strane, da još ne mogu da preslušam i sve ptice koje imam, da mi napravio neku selekciju. Imam tu i neke ljude kojima sam obećao neke ptice koji treba da dođu, da odaberu neke parove, pa ajde da kažem, ja se nadam da ću do kraja nedelja da iščistim situaciju. Kao i svi moji mladi, evo ga, ovaj kreće kao bomba, ubija bez nikakvog problema. Unija nekih pletiva, od prvike znam kome će da se dopadne. Vidim da u poslednje vreme Makedonci preferiraju ovakvu pesmu na tom od prvike principu.
Sve u svemu jedna vrlo kvalitetna ptica. Evo tu gore mu i ženkica, ona nije baš tako mirna. To je ova tu što stoji. To je isto, da kažem, kupljena ptica u paketu s ovim gore mužjakom, koji se danas nije pokazao, ali nema veze, tu je. Ja i ne očekujem da drugi imaju bolje ptice od mene. Ali za osveženje krvi nije problem. Eto, ja se nadam da ste dovoljno videli i čuli. Pa snimamo ovih dana i drugu pticu. Malo pre sam u live-u teo da čujem dve mlade, pošto jedna ima izuzetnu pesmu. Evo vidim da i ova ima dobru pesmu. Međutim, ispostavilo se da je ptica prosula vodu, da je bila žedna. Ja to nisam vidio jutros. Tako da ćemo tu pticu moći da čujemo sutra, preko sutra ovih dana. A sada... Evo, kreće i ovaj stari. Pa da, sad taman kad sam hteo da prekinem snimak. Na kraju snimka li da te slušam, ajde da ga čujemo njega.